Proszę. Akcja! Ups! Da. Ne, ne, da. Dolazit ćemo sa treningi kao što ti imam kako. Ja nemam naočare. Nema da jeste, brate. Ja ne mogu da glumim bez naočara. Aj, pričajte nešto. Aleksandre, skroz ti seksi stoji taj body man. Ja se nadam da ovdje ću vas Tudo, ako ćeš ovo jednu dana slušati, znaš da sam se šalila. Šta, ne stojim u seksi, a? Pa, ti imaš mene, kao... Pa, ja... Zaboravio sam da se snima. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, provjeri da li se snima. I... akcija. Ups. Živimo, šta ćemo ovdje? Nema veze. Suzo, stigli. Suzo. Stigli, gde si ti? Gde si, Suzo? Evo, vidiš, Nadi smo. Gde smo Nadi? Nadi smo, pa viš da je ovo Ada. Ja nisam mogla Nadu sa tobom. Sada vas vodim ovako. Sa moje leve strane. Idemo ispred grada. Čuvena građevina u Mladenovcu. Poznata je po tome što je Suzana Starčević ovde živala dok se nije udala. Ovo je čuveni višnjak Mladenovac. Na koji se Suzana spotakla jedno 20 puta. Jednom nekada davno pre... Evo, ovo je jedna devojka koja liči na tebe, Suzo, ne znam kako. Mi ste već počeli. Evo, vidiš, vidiš. Sada nas ona voli dalje u obilazak Mladenovca. Meni, ja bih pomislio da je ovo Suza. Ajde se onda snimimo Suzine scene. Tiho. Još jedan gore. Dobar dan! Ćao! Zdravo! E, ovo su nam glavni glumci za danas. Jeste spremili tekst? Niste, pa ni nemate tekst. Suzo, ti ovo nemaš kod kući. Bravo, deži bliže malo. E, i sada brojimo do tri. Jedan, dva, tri! Nestalo, gde je? Nestalo? Da ti nije ovde u kosti možda? Evo ga, evo ga! Pa tu je bio sve vreme. A vidiš? A, dobar ti. Da se vidiš u ga! E, super je tvoj trik, ali... Ćao. Znamo da se Suza hvali da sprema dobru hranu, ali... Sad će vidite na koga. Na koga je to povuklo. Povuci, potegni. Da. Aaaa, ovo je drugiče. Aaaa, moguće. Mislim da zaklanjaš mi senku. Ja. Ti su dobar, jeste? Moguće. Dobro, idemo. Idemo. Moguće. To je normalno. Gotovo, idemo napolje. I mi smo sada krenuli. Snimimo drugu scenu. Idemo do... Idemo do crkve. Ćao, Saro. A ne, to je Filip. Iz Filip, čekaj, pomešala sam. A, da. Ćao. Dok mi namestimo sve dok... Wow!
Krako, daj ozbiljite. Slobodno, dobro vidite. Ti si naša šefica, ti moraš da budeš... Mi smo našli... Sara šefica, ko suza sad. Ajde. Akcija. Nego, ima li kakvi... Kaj se šest puta? Ovo je naš resistance network, kako ste ovdje naći. Uf, sjajno, opet koordinata. Akcija. Čekala. Čubić, ajde, gdje ti je ovaj? Čekaj, ne vadi ga, stani. I akcija. Dobro je. Nema niko. Ajde sad. Gotovo. Šta ti uzu, Đumiće? Ovo se popularno zove slado. Zove kačamak. Javi, ja zezar što uzu. Da, između. Jesi tako tražio da ti stavi? Da. Šampite i 3-4 kilo sladoleda. Jede se sve zajedno i mnogo je dobro. I sad ćete gledati kako ja to konzumiram. Gdje ovaj Dalibor? Čekaj Dalibora, uzmi slobodno zalogaj. A može se. Da. Čekaj, sad ti ono voda ide na usta, jesi teo te van gotovo, ali tako, priznaj. A gledaj ljudi. Ajde. Kuzo, ovo je moja omiljena potrebičarnica u Mladenovcu, koju često posećam kad god sam ovde. Oni sam prvi put ovde. Vidimo se u tvoj rođendan, to jest vidimo se sada kad gledaš ovo. Legalizovali. Akcija. Vidio ona ušla u kamer. Je, super je. Znači, ugradio sam novu tehnologiju koju sam zamislio to u starom stanu i sam mogao. Ali fino si to uklopio sa NT fucking shit. NT fucking shit. Aj, Boro, Đumić, bio si idealan. Krenulo je. Pa i hteo sam da se maknem zbog situacije sa tangašima. Za svaki slučaj. Nemanje. Nemanja. Ne. Aljo. Idioti jedni, upropastili ste me zadatak. Oaj, ne seri donesi taj burek. Evo nekako da znamo. Nije bilo tako jednostavno uopšte. Ne, ali, gde je ali? Ali... Odmah me prekidaš, ti me prekidaš, da pričamo, razumiješ? A ti mene prekidaš što ja njega prekidam. Da, ajde, Đuva. Đuva, može, ajde. Ajde, smiri se, ajde. Ovo ćeš drugo pio. Ne, brati. Pa ti si živ, čoveče, pa što nas nisi obavestio da si živ? Fora što dok ja tebe prekidam, on mene prekidam. Da, pa ko jeste fora? Ajde. Gde se nalazimo? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da. Baš kod... Ne, onda! Ne, onda! Akcija. Idioti jedni upropa... Stili ste mi zadatak. Šta ti si se obavestio? Šta se smeješ, upropastio si mi zadatak, mi manijače. Ja ću jednu ga pričosu. Šta si imaš ti? Brate. A nisi nagovestio da to nisi. Šta ima ti nogana? Ti si živ, jebote, pa što nas nisi obavestio nekako? Idioti jedni, upropastili ste mi zadatak. Kaži halo. Halo. It's me. A nisi nagovestio da to nisi?
Jo, bre, kako, stvar je mnogo veća i, znaš šta, ne možemo ovo preko... Evo da me gledam! Jo, kako, stvar je mnogo veća i, znaš šta, ne možemo ovo preko telefona, ajde se nađemo negde, gde se nalazimo? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Ja ovdje preteruješ, sad ću ti vidim. A malo presam. Ušaj, gledam pravo. Iiii, Džuma, uzmi, uzmi. Ne možemo ovo preko telefona, znaš i sam. Ajde se nađemo negde, gde se nalazimo? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Ima ja jedni groka! Ovo sam te prepoznao! A što da? Čuma, za šta radi? O, nemoj da ga gledaš! Kako ovo je radio? Nemoj da ga gledaš! Čuma, samo ti radi to! Nemoj da gledaš, ja sam se zbog tebe nasmio! Ne se čujem, tebi boje umiranje! Osjećam tu umiranč koje ne... Gde se nalazim? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Čiče, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla, jer ti nije jasno što... Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Ček, misliš baš na pogrbljenu žabu ispod dirižabla? Što je stavljeno? Ja sam, kad ti si rekao kod to mi počet bilo smešno. Znači, baš misliš na pogrbljenu? Nisam ni razmišljao. Ja priliram ovdje, a mi im krenjala te scenu. Slušajte, druže, možda ste dobili broj, pogrešili broj. Propastili ste mi zadatak. Pa šta? Može, tako ti može. Da se ja snimi malo. Uplako sam se jadan. Ajmo se da se snimamo. Ajmo. Ajde, idioti jedni. Halo? Idioti jedni, upropastili ste mi zadatak. Pa što nas nisi obavestio, jebote? E, nije bilo tako jednostavno uopšte. Ali... Jeli bre, znaš ti kako se rešavamo izdajnika? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Čekaj, baš kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Baš kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Aj, čekajte, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla, budi tačan za pola sata. Šta je rekao? Šta je rekao? Da budem tačan i da ne kasnim. A gde se nalazi? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Pogrbljene žabe ispod dirižabla. Daj, stop. Ajde, čekam nju. Da je ona opterećena čišćenja. Jo, znam, suze. Dobre, to je to, to je to. Akcija. Što ima? Ema, ništa posebno. Poboljšavam šnalicu. Zablokirao je. Ti si trebao da kažeš. Da, da. Šnalicu? Čuma, mrtva. Da, da. Ne te imam za mamacu. A Džuma ima dve reči. Šnalicu i šnalicu. Ali šnalica. Da. Treba podrška. Ma jok, samo ću da uzmem onaj tvoj skener za svaki slučaj. I... Akcija. Akcija! Čekaj. I... Akcija. Akcija. Si sve kratavo. E, Suzana, govori. Molim. Milena. Milena. Hej, Milena. Ćao, Milena. Otkud ti, Milena? Milena! Milena. He, Milena! Ćao, Milena. Otkud ti, Milena? Milena! Milena. He, Milena! Ćao, Milena. Otkud ti, Milena? Gde ti, ti kažeš, Milena, ovo je Džuma, ali ti je prekriš. Ajde, kažem, Don. Don. Džuma. Ajde, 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 ajde. Idemo, idemo. Akcija. Milena, uzvo... A ne može! Don! Ali jeste od mene kaj ima sad. A ne može? Milena, ovo je Džuma. Don. Ja ne znam.
Hahahaha. Idemo mazi ga. Čekaj, čekaj. Akcija. Ko? I... Akcija. I idemo ranije ga digni. I... Pa ne, molim. Pa ozbiljno. Tiho. I... Akcija. Čekaj, što si ti opri? Milena! E, u tome jeste problem. Znači, nje nema, dva dana u njenim odajama. Ne mogu pojma šta se desilo. Već dva dana je nema u njenim odajama. Znači, ne znam šta se desilo. Kako se ja okrenem, ti nemoj da čačkaš. Ti ga čačkaj, Đuma, dok ona ne gleda. Jo, znam tu priču. A čekaj... Izvini, znam da on čačka nos. Nije čačka! Nije čačka, nije čačka! Ali što si na početku nestao i obrisao sve tragove? Ajmo na početku. Znam, pitam posle. Ja to pričam... Ček' samo da vidim ovo. A što si na početku nestao i obrisao sve tragove? E, zahtevali su to od mene. Morao sam da im pokažem lojalnost. I ne znam šta. Ostalo nisam obrisao baš sve tragove. Tragove, mali stop. Ipak ste me našli. Znam, Suza. Baš sve tragove, a ti mi Suza ima veliku mrežu. Nisam stigao bezbedno da vas kontaktiram. Nisam... Ne, znači... E, zahtjevali su to od mene, morao sam da im pokažem svoju lojalnost. Uostalo nisam obrisao baš sve tragove, vidite da ste me našli. Znam da Suza ima veliku mrežu, ali... Šta ne? Nisam stigao bezbedno... Pričaj malo i sa njima. Nema veze, ja s tobom pričam. Nisam stigao bezbedno s kontaktiram, nisam očekivao da ćete biti toliko brzi. To što smo se povukli, ne znači... Nisam obrisao, kad se kažeš, nisam obrisao sve tragove. Mali stopa... I kao... Ili svi, nisam obrisao baš sve tragove. Tragove, mali stopa, i kod da se ništa nije znao. Ali, koji ti ne lazim? Odlično. Ajde, možda. Ajde. Ko je to nama? Daj, šta glumiš ludilo s tom prstom? E, a kako si se izvukao? Pa nisam se izvukao, to mi je problem. Čim sam vidio ono vaše probijanje četvrtog zida, sjetio sam se opusu. Ali soba... Znao sam da Suza ima veliku... Bravo! Znam da Suza ima veliku mrežu u podzemlju, razumeš? Kanalizacije, splinter, gornjače i to. Rafaelo. Rafaelo Kutana. Michelangelo. Tu nešto smrdi. Beste ljubi! Ja gledam šta je. Ajmo, te tragove. Tragove, mali stopa. Znao sam da Suza ima veliku... Ne, bre! Ona si znao sve ovo, bre! Kako je bilo dobro? Jel čist? Just. Jel čist? A jes. Jel vas pratio neko? A nije, znaš što ne gleda... Šta je sad bilo jebno? Svetio sam se pa mi u čarapama, jel vas se vidim onje kada... Čekaj, replike, idemo. Ovo je Suze mi. Ali da vidimo da li je čisto ovdje. Alo bre, pa znate da jesam. Kako da ne? Sada zapamtite replike. A šta priča tad? U osnovno Suza ima, znao sam Suza ima veliku zemlju. Zemlju. Mrežu. Traktor. Šta da? Grećem, grećem. Znaš ti da... Nisam očekivao da ćete biti toko. Pirovali su to od mene. Čekaj. Ajmo. I... O šuštenje lišće bio nagovešte. Jaaa. U ostalom nisam izbrisao baš sve tragove. Pa nije to sad. Tragove mali stopa. U ostalom nisam obrisao baš sve tragove. Tragove mali stopa. Nego je li čist? Još. Jel vas neko pratio? Ne mogušiš. Jel li čist? Jest. Jel vas neko pratio? Dobro, nema se iskulirao bi. Vidi se, plačem je.
Vidi se tačno vidi. Tukao te krak. Ne vidi se to. Pa ne ste bre ljudi. Nego što se tek sad javljaš? Šta? Pa morao sam da se primirim. I da ispratim neke stvari. Da. Pa što nas nisi informisao na vreme, nego šuštiš u nekom lišću. Nastavljamo, idemo. Ja, što baš kul. Je čist? Jest. Jel vas pa? A nemoj da radiš ništa! Mora! Čist! Nije! Aj, nisam znao da ćete biti baš tako brzi. Pa, to što smo se penzionisali, ne znači smo se penzionisali. Jema, jema! Uvodče, toliko je bilo dobro! Mi nisam znao da ćete biti baš toliko brzi. Pa, to što smo se povukli, ne znači da smo postali penzioneri. Bravo. Ajde da vidimo naš bravo. Da, suza je nestala i tu nešto smrdi. Dala nam je kontakt nekih likova koji možda imaju veze sa tim. Čekaj, rep si nešto smrdi. Pa je trebalo je da kaže nema, nema veze sa mnom. Pa ja malo. Ajde, znači... ja. Pa ćemo ih možda posjetiti kraku, a? Ne možda, nego sigurno. E, vas dvojica... Pa ćemo ih sigurno posjetiti kraku, zar ne? Vas dvojica... Dobro, vidjet ćemo da li imaš veze, ali da li dala nam je kontakt, jebik. Dobro je, pa dobro je. Da li dala... Da, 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 da. Dobro, vidjet ćemo da li imaš veze, ali da li dala nam je kontakt nekih likova koji su možda umešani, pa ćemo, ne znam što da kažem. Da, opet dala, rekao sam opet dala. Da li dala nam je kontakt? Da li dala nam je kontakt? I tu nešto smrdi. Ljudi, nemojte mene gledate, pa nema veze s tim. Šta mi je? Nalatali smo ih, ali smo našli samo neku kodeljenu poruku, ali su imali, izvijam se. Rupajo, idemo! Ništa, ništa. Prazno prostor. Akcija. Prčite.